Domaći sapun, poznatiji kao krmečak koji se proizvodi od svinjske masti i goveđeg loja, od davnina su proizvodile naše bake u svojim domaćinstvima, a koristila ga je cela porodica. Nataša Bajić iz Bačke Palanke upravo od bake je naučila sapundžijski zanat, a za BAP Vesti je pokazala kako nastaje pravi domaći sapun. Nataša, prvo nam predstavite ono što radite, imate zanimljiv hobi, pravite domaći sapun ili ti krmećak, kako smo ga zvali. Ja pravim te neke, to je neki moj hobi, gde iskazujem svoju kreativnost, zanimljivo je. Ja pravim hladnom tehnikom, stari način pravljenja je toplom tehnikom, to svi znamo, znači kuva se u kazanu, ostaci masnoće, droždine, sala, sve stare komade slanine šunke, kaustična soda, natrium hidroksid, to se kuva i to su stvarno sapuni koji mogu da traju godinama. Svi znamo ono na gredama, na tavanima, one velike kocke, e to je taj sapun. Međutim, ovo što ja radim, to je malo neka usavršena, jel, kako bi rekli, modernizovana tehnika, to je hladni postupak. On se dobija isto tako iz masnoća i od natrium hidroksida. E sad malo smo savremeniji, pa mi tu masnoću pripremimo na taj neki anti-scroll postupkom. To je znači da je peremo u sodi bikarboni, prečistimo više puta. Ja radim sa mašću, sa lojem, isključivo eventualno maslinovo ulje ili neka tako dostupna nama ulja. Natrium hidroksid rastvaram destilovanoj vodi, nekad je to bila kišnica, pa tako, mi ovdje rastvaramo u destilovanoj vodi, tu se događa jedna bazna reakcija i sa sapunifikacijom dobijemo sa gotov proizvod. Ti sapuni znači moraju da odleže od 3 do 6 nedelja da bi se ta sapunifikacija završila, da bi ostao glicerin unutra koji jeste taj koji neguje kožu. Pa evo, ja dodajem u sapune uglavnom prirodne sastojke, one koje su nama dostupni. Volim da dodajem kafu, to mi je super peeling za nas žene, jel, za nežnu kožu. Prirodnu lufu, komadiće lufe, koji isto tako ima efekat. Sa cimetom, on je malo onako za cirkulaciju. Pa neke travčice, smilje, ruzmarin, kantarion, neven, svašta nešto tu može da se eksperimentiše, ali naravno ne previše. Mogu se dodavati eterična ulja, mirisna ulja, to je već sve kombinacije. Ja lično najviše volim onaj čist, bez ikakvih dodataka, koji je stvarno za negu kože. Sapun nije nešto što će nas izlečiti i oporaviti, ali će nam negovati kožu da ne dođe do neki, jel, reakcija. Moj omiljen je taj sa mast, loj, bez ikakvih dodataka. Znači, i uvek ga preporučujem, to vam je sapun za sve. Znači, možemo mi, deca, kućni ljubimci, fleke, sve živo može da se pere. Nema nikakvih uglavnom nema. Znači, to je sve do tipa kože. To su stvarno prirodni sapuni, nema boja veštačkih, ja sam pokušavala da sa čajevima, sa nekim travama, to je jako teško jer natrium hidroksid sve to neutrališe, nema tu. Isto tako dodavanje mlijeka, ti proteini se, ti sapuni brzo užegnu, pokvare se. Najčešće se dodaju te neke travke, tako malo da grebucka nas, da radi taj peeling kože. Imamo ovdje jednu lepu rozu boju, od čega se onda ona dobija pošto nema ništa veštačka? To je od cvekle. Znači, ta boja je stigla iz Rusije, znači svi znamo da Rusi vole cveklu, znači nekim sušenjem, nekom posebnom tehnikom i stvarno je prirodna. Kod nas je to teže dostupno, jer kod nas se uglavnom prave sapuni od sapunskih baza sa dodacima šljokica, ne znam, ovaki onaki, mirisi i parfemi, to je malo više da se igramo, to su sapuni koji odmah mogu da se koriste, ja ne kažem da oni nisu dobri, ali to nisu negujući sapuni. Da li se ljudi interesuju za ovakve prirodne proizvode? Pa uglavnom se interesuju mlađi ljudi, neki ili ovako naše generacije koji vole te prirodne stvari. Prosto svi smo zasićeni tom nekom hemijom, jer ovdje nemate sulfata, parabena, veštački boja, ti neki
stabilizatora, izbeljivača, ovog onog, svašta nešto se stavlja. Znači, uglavnom se ti neki mlađi ljudi, žene to vole, jel, kao da se neguju na prirodan način. Nekako, to je sad ovako zadnjih godina popularnije, ja to dugo radim, dugo se bavim s tim onako više iz hobija, iz zanimanja, ali sad je to malo onako ekspanzija, malo volimo da budemo više prirodni nego ranije. Domaći sapuni se sporo troše, a pravljeni ovakvom hladnom tehnikom koju nam je pokazala naša današnja sagovornica, mogu da stoje i do 3 godine.